kao, znaš to ono kad neko dići kao, evo ja neću sebi, sebi da dam, sredi. Ali ću da, boli da, baš boli me kurac za drugog, mesto. Sebi si na prvo mesto, druže, Bože me ti sačuvaj. Nije bitno što su pare, nego je to više, zamisli ne daš sebi, poceniš sebe, evo. Da, pogotovo s ovim govnarima ovdje. Da. Kaže pesma, daću, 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 nego šta ću. Ko biše pevac? Znaš što ćemo da uradimo sutra, Beboni? Mm. Sutra oko pola dva se stacioniramo pored, ja ću malo da pikam rulet, onako. I u pola dva... Pravimo stu... strategiju oko aparata. Slušaj, znaš što ćemo, uzimamo dva. Da. Ti izaberi koja je dva. Prvi i one srednje. Ovo je u čošku skroz. I uložimo... A nećeš ti to, ti nisi u tom fazonu. Uložimo isto para. No, nemoj. Na jak čip. Ako da nešto jako, preko, na primjer, dogovorimo se, igramo na čip 40 ili 30. Neće da da, gledaj, ja sam gledao. I ako da preko 25.000, na primjer, u ono u cugu, delimo sa istim ulogom. Koliko ti pukneš ovdje... A koliko ovdje, da ulažeš? Pa ne, lupio sam. Evo, staviš na primjer 1000, ono 1000, ja kapiraš, ili dve, mm. ili po 1000. I ako jedan ili drugu daju neku veću cifru, tipa 25, 30, 40, podijel. Ako daje ono 6, 7, 8 svako ko uzme svom... Ja sam ih igrao na sve čipove. Ali bukvalno na sve. Ne moraš, I meni, ja ne moram da ga igram. Znaš šta je najbolje? Na 20. Na 20, a? Na 20 je najbolje. Pa da, Miljana igrala sad na 50, vidio sam ništa. Ja sam igrao na sve. Ali bukvalno na sve. Na 20 je najbolje. Da li je to naštarovano tako ili da bi on igrao? Meni je otvaralo knjige i na 30 i na 40. Otvori mi knjige na 40 dinara i da mi 283 dinara. Možda veriš? Ma nema bre, u stvari tu pravilo ono ko će da, da će kad hoće da, kad... A ima onaj bonus, na primjer, što igra Teodora. Ono je mnogo dobro, ali mislim dobro. Ja to ništa ne znam, ja samo znam one knjige. Da... Ja ništa oni drugo ne razumem. One, ono što onako otvara, da, to. Ono zeleno kad izađe bonus, pa ono sedmice... Zaustavljaš da pa ti poklopi zaustav... sve. Da, to ništa ne razumem. To je lepo plaćalo nama prošle nedelje. Samo bitno prvi red da ti spoje. Isto. Lady se obukla, mislila da će ona biti vođa. Moguće. Ma nije ono ovaj haljen, to nosi. Lade šljiva. Znaš koja je ovo drvo? Veštačko je to drvo. A znaš imitacije kog drva? Kog? Maslina. Maslina? Jel može da poraste jaš ili da kostane? Ko? Masline. Masline su ogromne, listi ovako. Pa može još da poraste drvo. Da bude veliko drvo. Ovo? Može. Mora da se zaliva redovno. Pa ne ovo veštačko. Ho, ho, ho. Ko znaš, on će mene napravi sad, ja sam glupo kao. Ne. Šunta.